Da, u programu smo, samo što sam ja očigledno gledala pogrešnu kameru. Kao što rekao, vreme je da kažemo dobro jutro našoj prvoj gošći, Ana Božić, dolazi nam iz Laskovačkog udruženja gluvih i nagluvih jednim lepim povodom. Naime, danas se po prvi put u svetu obeležava Svetski dan znakovnog jezika. Drago mi je da možemo na ovaj dan da ugostimo Anu Božić i da s njom porazgovaramo o mnogim stvarima. Dobro jutro, Ana, dobrodošli. Dobro jutro. Dakle, ovo je prvi put da se zapravo obeležava Svetski dan znakovnog jezika i to baš danas, 27. septembra. Tako je prošle godine, krajem prošle godine, u decembru mesecu, Ujedinjene nacije dale su usvojili jednoglasnu rezoluciju da se od ove godine, od 2018. godine, u septembru mesecu obeležava Međunarodni dan znakovnog jezika. Za ovaj dan planirane su razne manifestacije u čitavoj Srbiji. Najvažnija manifestacija održat će se u Beogradu. Naši članovi su se već spremili i krenuli na put zato što će učestvovati i podržati prezentaciju na znakovnom jeziku, na Kalemegdanu. Osim toga, u našem udruženju, za one članove koji će danas doći na tribinu, mi ćemo organizovati prevod srpskog znakovnog jezika na znakovni jezik. Dakle, moći će da se bliže upoznaju sa svime onim tačkama i članovima koje su za njih jako važne, a koje su upravo usvojene zakonom o upotrebi srpskog znakovnog jezika. Koliko je znakovni jezik zastupljen kod nas u Srbiji? Koliko su zapravo ljudi koji imaju problem sa sluhom uskraćeni za neke informacije? Ja sam, koliko mi se čini, samo na RTS-u videla da u pojedinim terminima se emituju vesti sa onim prevodom na znakovni jezik. Nije toliko Pokušano zastupljeno. je, tako je, pokušano je sa nekim emisijama koje su titlovane i koji preko svog teleteksta imaju prevod za gluva i nagluva lica, nije zastupljeno u dovoljnoj meri, onako kako bi zaista trebalo da bude u medijima. Tu nekako ta oblast je možda najproblematičnija što se tiče, jer je to informisanje koje je jako važno za sve građane i važne informacije dobijamo putem medija. Stoga oni koriste dosta internet i preko interneta se uglavnom dosta informišu, dolaze kod nas, čitaju štampu i na taj način dolaze do nekih bitnih informacija. Međutim, ono što u budućnosti bi možda trebalo da se stavi akcenat jeste na zastupljeniji znakovni jezik u medijima. Ono što bi trebalo da se zna, to jeste da kada neka osoba ima problem sa sluhom, kada je neko gluv ili nagluv, da se tako kaže, da je to zapravo posledica neke bolesti i da je to nešto sa čim ta osoba mora da živi, a zajednica treba da prihvati. Da li mi, kad kažem mi, mislim na Leskovac, uspeli da prevaziđemo te barijere, te tabu teme i te predrasude koje generalno imamo prema nekome ko nije isti kao mi? Mi smo u velikoj meri radili na prevazilaženju tih, imali mnogo projekte koje su uključivale širu javnost, koje su uključivale društvo, informisanje šire javnosti o problemima i poteškoćama sa kojima se gluva i nagluva lica susreću. Naravno, to su lica koja nisu bolesna, moramo naravno to da kažemo, oni nisu bolesni, njihovo stanje je takvo da je njima potreban prevodioc ili tumač za sporazumevanje, sve ostalo oni su potpuno zdravi, pravi i mogu biti i trebaju biti ravnopravni u društvu. Osim toga, stalno govorimo o njihovim kulturno-umetničkim dostignućima i svim onim, i posebno na ovaj dan, a i u toku je obeležavanje Međunarodne nedelje gluvih, mi stavljamo akcenat na njihove mogućnosti, na njihovo dostignuće i na sve ono što oni zaista mogu i koliko se oni bore da zapravo budu korisni i da budu ravnopravni članovi društva. Ono što je takođe jako značajno je da naše udruženje i naša organizacija sprovodi već šesti projekat za redom gde senzibilišemo naše najmlađe sugrađane za probleme gluvih i veoma često na tim prvim predavanjima govorimo im o tome da gluva lica možda artikulišu bučno, možda se njima deluje da kada oni razgovaraju da se oni svađaju jer oni koriste ruke za svoju komunikaciju.
i stalno apelujemo na decu, ali i na sve ostale, da to ne znači da se oni svađaju, da su agresivni ili da nekog žele da povrede, ne treba sa čuđenjem da ih gledaju, niti da beže od njih, već šta više mi ih sada obučavamo da oni u nekim situacijama možda mogu i da pomognu gluvim i nagluvim licima. Koliko su deca spremne da sarađuju? Kad kažem deca, mislim baš na decu. Mi stariji već imamo malo iskrivljenu sliku o svetu svoju. Deca, na sreću, ne. Pa deca nam pokazuju kako zaista inkluzija ne mora da bude toliko teška. Mi smo prošle godine imali obeležavanje jubilarnu priredbu. 5 godina od kako mi edukujemo mlade ljude, baš decu, za srpski znakovni jezik i senzibilišemo ih za gluva i nagluva lica, da oni žive sa nama. I prošle godine na toj priredbi je bilo toliko emotivno i lepo predstavljen taj zapravo kako deca doživljavaju sve te probleme u društvu i koliko su spremni da to sve prihvate. Mi tokom škole znakovnog jezika imamo i literarne konkurse, gde radimo radove na temu pismo gluvom drugu i zaista vi vidite iz svega toga, iz pre svega želje dece kada dođu kod nas u udruženje da razgovaraju sa gluvim osobama, vidite da je mnogo lakše raditi sa decom i da zapravo su deca dobra, da žele, da su to jedni pametni mladi ljudi koji su željni da im se na pravi način objasni, predstavi i koji žele da nas prihvate onakve kakvi mi jesmo. Koliko članova broji Leskovačko udruženje? Naše udruženje broji blizu 200 članova, ali moram da napomenem da su to članovi koji su sa potpunim gubitkom sluha od svoje najranije mladosti. Imamo dosta nagluvih korisnika i nagluvih lica, sa njima ne radimo toliko intenzivno i sa tim punim intenzitetom kao što to radimo sa potpuno gluvim ili teže nagluvim licima, dakle onim licima koji za svoju komunikaciju koristi isključivo srpski znakovni jezik. I sa tim članovima, ali i u saradnji sa članovima drugih organizacija, spremate jedan divan projekat, jednu pozorišnu predstavu, ali tako? To će biti zaista, ja mislim, do sad neviđen u Leskovcu. Jeste, oni su već počeli sa radom, naši glumci. Leskovački kulturni centar je autor projekta i nosioc projekta. Mi smo saradnici na tom projektu. Na dva lica iz našeg udruženja bit će glumci u toj predstavi, takođe iz udruženja slepih i udruženja distrofičara. Jedno divno druženje i jedna divna saradnja. Mi inače i godinama sa njima vrlo uspešno sarađujemo, ali sada imamo jednu pozorišnu predstavu, imamo jedan lep rezultat s kojim ćemo moći možda da se predstavimo i u nekim drugim gradovima, to je u planu. Do kraja godine će biti gotova predstava. Oni na jedan vrlo lep i duhovit način predstavljaju temu, inače se projekat zove Validnost i nećete verovati koliko oni vole da se druže, koliko vole da sarađuju i sa koliko entuzijazma su ušli u celu tu priču. Mislim da će biti jako kvalitetna predstava i mislim da ćete to imati prilike i vi da to vidite kada bude sve privedeno kraju. Jedan bračni par je tu vrlo zanimljiv. Pa nećemo da otkrivamo sada detalje, ali tako je. Svakako ćemo se vidjeti na premijeri. Ana, koji su planovi društva, sem ovoga o čemu pričamo što jeste aktualno? Trenutno pretpostavljam da ste vrlo ambiciozni. Nekako kad dođe septembar, pa uvek kažemo do kraja godine da se nekako zaokruži taj ciklus. Dakle, jeste li zadovoljni onim što je do sada i šta planirate do kraja? Evo mi, kako krene septembar mesec, mi tada najveći broj aktivnosti imamo do kraja godine. Čeka nas festival folklora, čeka nas festival u oblasti recitovanja. Tu imamo jako, jako dobru predstavnicu. Spremamo je sad upravo. Ona osvaja zaista samo prve i druge nagrade na svim tim festivalima u oblasti recitovanja. Mi ćemo u subotu organizovati u našem udruženju druženje za sve naše članove povodom Međunarodne nedelje gluvih. Spremali smo izložbu. Juče smo postavili izložbu u našim prostorijama koje može da vidi svako. Već smo imali i goste. Tako da očekuje nas zaista. Imali smo ove radionice, kreativne radionice izrade ukrasnih sapuna. Naše žene su se u tom delu jako dobro pokazali. Sada te sapunčiće mi smo takođe pripremili za našu izložbu, ali ćemo ih poklanjati. Izložba je zaista
humanitarnog karaktera, ništa nije na prodaju na izložbi, zato što mi zaista želimo da te radove koji su oni sami uradili, imamo i crtanje na staklu, imamo te ukrasne sapune koje smo sada povodom Međunarodne nedelje gluvih radili, imamo dosta umetničkih slika koje su radili naši članovi, zaista želimo da ih predstavljamo, da svi, šira javnost i da svi vide koliko su gluva i nagluva lica zaista korisna, društveno korisni ljudi. I ono što nas takođe čeka je dodela nagrada svim našim članovima koji su bili uspešni u toku ove godine. Imamo članicu koja je na festivalu modernih igara osvojila 3. mesto u Čačku sa jednom vrlo lepom koreografijom. Nju ćemo ugostiti u subotu i tu ćemo pred svima naravno podeliti nagrade, razgovarati, deliti neke iskustva i ja se nadam poslati jednu pozitivnu poruku da moramo svi zajedno da radimo i da moramo svi da damo malo sebe kako bi nam svima bilo bolje. Ana, recite mi, kakva je saradnja sa lokalnom samoupravom i sa drugim institucijama? Da li imaju dovoljno sluha za potrebe i probleme osobe sa oštećenim sluhom? Mi smo jako zadovoljni saradnjom sa lokalnom samoupravom. Moramo da našu lokalnu samoupravu uvek kada imamo priliku i kada smo gosti bilo gde, u bilo kom gradu u Srbiji, posebno u Beogradu, da istaknemo kao jedan primer dobre prakse. Kako zaista treba da radi jedna lokalna samouprava, kako treba da obraća pažnju na sve grupe stanovništva. Posebno bih istakla da ove godine, pošto smo mi ranije organizovali škole znakovnog jezika gde je finansijer bilo Ministarstvo za rad, zapošljavanja, boračka i socijalna pitanja, ove godine oni jednostavno nisu imali godišnji konkurs. Kada smo se mi njima obratili za školu znakovnog jezika, rekli su nam da se obratimo lokalnoj samoupravi. I to je zaista bilo samo to. Dovoljno je bilo da se mi obratimo lokalnoj samoupravi i odmah smo podržani od strane lokalne samouprave sa 300.000 dinara za realizaciju škole znakovnog jezika. Dakle, uvek ima sluha, ljudi prepoznaju potrebu i ono što je jako važno je da nam omogućavaju kontinuirani rad. Jer zapravo je to, mi se finansiramo preko projekata, ali nisu to projekti koji počnu i završe se i sa tim je kraj, već su to zaista jedna živa udruženja koja moraju da rade svakodnevno, koja moraju da pružaju podršku gluvim i nagluvim licima i svim ostalim osobama kojima je pomoć potrebna u našem gradu svakodnevno. I zbog toga je jako dobar rad lokalne samouprave u tom pogledu, da oni razumeju taj naš problem, da mi moramo svakodnevno da radimo i hvala im puno na tome što ulažu napore da nas podrže. I zaista uvek kada smo se obratili i gradonačelniku, gospodinu Goranu Cvetanoviću, uvek je bilo pozitivnih povratnih informacija kada je u pitanju podrška i potreba za bilo kakvim finansiranjem nekih aktivnosti koje su od javnog značaja i od značaja za čitavo društvo. A kada je u pitanju saradnja sa drugim institucijama ili recimo sa školama ili institucijama kulture, potpuno sve jedno, pretpostavljam da imate vrlo često potrebu da sarađujete. I tu je, ja mislim, situacija jako dobra. Prepoznaju ljudi tu potrebu da treba da se ta inkluzija uradi. Jeste, jako je dobra. Mi sada i zakonom o upotrebi srpskog znakovnog jezika smo obećali da ćemo u svim institucijama i da ćemo na svakom mestu omogućiti prevod gluvoj i nagluvoj osobi, odnosno da usluga bude pružena na srpski znakovni jezik. I institucije nam se često obraćaju. Ovim zakonom planirano je da tumač bude angažovan preko Saveza, a da institucije i ustanove kojima je potrebno da pruže uslugu gluvom licu se obraćaju našem tumaču. Tako da tu saradnja zaista jako dobra. Posebno bih napomenula izuzetnu saradnju sa ustanovama kulture u našem gradu. Mi smo sa Narodnim muzejem i sa Leskovačkim kulturnim centrom imali jako kvalitetne i dobre projekte koji su zaista služili kao primer svim lokalnim samoupravama u Srbiji i mi smo dobili pozive uglavnom iz svih većih gradova u Srbiji da im pokažemo i da im objasnimo kako smo mi te neke projekte sproveli jer bi želeli da tako nešto i oni sprovedu u svojim gradovima. Koliko tumača znakovnog jezika imamo u Leskovcu? Mi u Leskovcu i za čitavu teritoriju Jablaničkog okruga imamo jednog tumača za znakovni jezik.
To je naravno jako malo, ali imamo izuzetno kvalitetnog tumača za znakovni jezik. Imamo i tu sreću da je naš tumač iz Leskovca na ispitu u obzirom da je ona i sudski tumač za znakovni jezik, da je na ispitu u Ministarstvu pravde zaista zauzela jedno zavidno drugo mesto i zahvalni smo zaista što srećni što imamo tako kvalitetnog tumača koji zaista može da na pravi način pruži uslugu tumačenja. Ranije to nije bio slučaj. Ranije su uglavnom članovi porodice želili i morali jednostavno bili prinuđeni da budu prevodioci, što nije bilo dobro. I mi sada želimo da jednostavno na ovaj način stalno apelujemo da tumač jednostavno tumači i prevodi reči, ali nije pomagač. Gluva osoba mora sama da razmišlja o svim situacijama, mora kada ode u bilo koju ustanovu da sama da odgovor, tumač je taj koji će taj odgovor naravno da prevede. Tako da smo ih eto naterali da budu dosta samostalniji nego što su to bili ranije. Da, ali svakako neko treba preko puta da ih razume, da ih shvati. Da. I zbog toga mislim da je malo potrebno tu malo šire, onako javnost upoznati i sa tim znakovnim jezikom i malo ga popularisati. A mi smo tu da vam pomognemo u tome kad god je to potrebno. Ja, hvala vam, zaista. Puno vam hvala, Ana, što ste izdvojili vreme da dođete u jutarnji program na današnji dan kada prvi put obeležavamo Međunarodni dan znakovnog jezika i iskreno se nadam da ćemo imati mnogo više tumača u Leskovcu i u čitavom Jablaničkom okrugu, sem tog jednog, jer ljudi su zaista, bar one koje sam ja upoznala iz vašeg društva, divni, kreativni i plemeniti ljudi. I ja se nadam, evo radimo i sa učenicima, stalno govorimo o tome da je sada postoji profesija tumača za srpski znakovni jezik, tako da eto mogu da pođu tim možda putem neki naši učenici. Naravno, zašto da ne. Mnogo hvala još jednom i puno uspjeha u daljem radu. Hvala vama. Poštovani gledalci, idemo na kraću muzičku pauzu. Vidimo se brzo, posle toga dolazi nam druga gošća u studiju, ima puno toga da vam kaže.